A bio si dobar životan i sad si cisti mali dec, koliko sivil izađe iz njega tako. Dobar dan! Dobar dan! Da vam predstavim novi ili proizvod, ovo je dobro i da se malo zube čačkaja. Ako imate koji slučaje problema sa hemoroidima, samo ih izdrpajte ono kada ste nakonja, kada ste nakonja. A ovo još može biti dobro, zašto? Za Boga, ako ste sektaš. Haha, kriv sam. Ah, kriv sam, ne, mene kriv sam. A neka brkom.